Evo ovako izgleda jedno staro seosko dvorište sa živinom. Patke uživaju. Ćura, kokoške. Blato je samo, ali interesantno. Trave nema, naravno. Ali šta ćete stari ljudi kad tako ostanu? Nešto novo si ne menja baš previše. Ovo ćuran je baš dobar. Imaju i guske. Blata dosta, ali evo, uživancija živine. Za decu, kad nešto ovako vidi, prelepo.